Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Identitet 4. Ovo moje obraćanje danas i ova današnja emisija bit će jedna vrsta vanredne emisije, jer sam detektovao neke događaje koji nam se spremaju i koji mogu ogromnu štetu da nam nanesu. Naime, o čemu se radi? Konkretan povod za ovo moje obraćanje je današnji broj dnevnog lista Danas, koji inače ne kupujem i ne čitam, slučajno mi je jutros to zapalo za oko, pa sam otišao na njihov sajt da vidim o čemu se radi. Na naslovnoj strani se govori o tome, čitaću sa monitora, da je globalni protest za demokratiju, slobodu, ljudska prava i ljudske živote u Srbiji tokom vikenda održan u Oslu, Njujorku, Parizu, Berlinu, Briselu, Beču, Bostonu, Pragu, Amsterdamu, Luksemburgu, Cirihu i Helsinkiju. I sad možete misliti kako to izgleda kad se Srbi spontano pobune u svim ovim pobrojanim gradovima. Ko je to mogao da organizuje? Da li je to organizovao neki autohtoni srpski pokret otpora iz Srbije, koji ima nekakve svoje ekspoziture u pobrojanim zemljama i gradovima, ili je to organizovao, a to uvek mora biti organizovano, neko ko baš i nije naklonjen istoj toj Srbiji, nego vrši zloupotrebu. Hajmo sada sledeća vest. Prosto nevjerovatno kako se u jednom danu toliki događaji tako prikupe. Sledeća vest glasi: formirana udružena opozicija Srbije. Opet ću vam čitati sa monitora da vidite o čemu se radi. Odluku o formiranju udružene opozicije Srbije danas je potpisalo 12 političkih subjekata. Građanska platforma, Demokratska stranka, šta bi mi bez nje, Demokratska zajednica vojvođanskih Mađara, Državotvorni pokret Srbije, Narodna stranka, Narodni pokret Srba sa Kosova i Metohije otadžbina, Pokret za preokret, Pokret Slobodna Srbija, Udruženje sindikata Srbije Sloga, Stranka slobode i pravde, Šumadijska regija i glavom i bradom Đorđe Vukadinović. Oni formirali udruženu opoziciju Srbije. Što su navarali, do sad navarali, sad će malo da se prepakuju. I sad da ne čitam, to više nije ni bitno šta oni govore. Ajmo da vidimo još tu treću vest. Pravo kažem, u blagom sam šoku. Ali šta će zaludni ljudi, pa ajmo dalje. Formirana Skupština Slobodne Srbije. Pazite. Naslov članka: Skupština Slobodne Srbije je pobuna protiv autokratskog režima, koju je formirao akademik Dušan Teodorović. Akademik Dušan Teodorović formirao Skupštinu Slobodne Srbije. I sad on tu isto dao nekakvu izjavu koju je preneo ko bi drugi, N1. Odakle da počnemo? Ajde da počnemo ovako. Očigledno je da nekome Vučić i ovaj režim u Srbiji nije po volji. I šta sad radi? Pa klasična šema. Videli su da jedan deo naroda, ne jedan deo, nego ja sam siguran da je to većina naroda, a i po izlasku na izbore vidimo da preko polovine Srbije ne glasa uopšte. Ne zato što ih je lažna opozicija pozvala na bojkot. Oni ne mogu da pozovu nikoga ni na šta. Nego zbog toga što ljudi jednostavno ne žele više da zgadilo im se.
Ne žele da učestvuju u ovoj cirkuzaniji. I šta sad imamo? Da na taj jedan opravdani narodni bunt koji se izlio na ulicu 7. jula, oni lepo zajašu. I sad zamislite koliko je, dokle ide taj bezobrazluk. Taj bezobrazluk ide dotle da oni sad izjednače pobunu protiv režima, takozvanog režima, meni je to isto mrska reč, nije to nikakav režim, to je jedna diktatura i samovolja jednog čoveka, u Srbiji izjednače sa pobunom protiv Lukašenka u Belorusiji. Čoveka koji ima 80% građana koji su glasali za njega. Ima popularnost u toj Belorusiji veću nego što je imao Milošević kad je bio u zenitu. Naši stariji sugrađani se sećaju tog perioda i tog jednog narodnog talasa koji je iznedrio tog Miloševića, očekujući od njega da će uspeti da nas spasi u zlim i burnim vremenima. Milošević je imao godinama nesumnjivu podršku, ona se topila vremenom. Ali ni on u zenitu svom nije imao podršku koju ima danas Lukašenko. Su građani Belorusije imali nekako istorijsku sreću da su kaskali za drugim događajima, pa kad su vidjeli šta se kod drugih dešava i koje se sve metode koriste za destabilizaciju i društva i uništenje naroda, imaju, što bi se reklo, krštena čoveka, stali uz njega i ne daju. I sad ovi zlikovci izjednače ovaj režim sa Lukašenkovim. Lukašenko i Belorusije su jedan od bastiona otpora novom svetskom poretku. Čvrsto i postojano stoje. Želim im svaku sreću da u tome uspeju i da se ne daju. A ovdje će sve ono što je s koca i konopca skupljano kroz 3 decenije intenzivnog rada, obaveštajnih službi, Sjedinjenih država Amerike, Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije, Nemačke, Francuske i svih ostalih njihovih satelita, da pokuša da ponovo zajaše narodu za vrat. Zbog toga je ovo na jedan način vanredno obraćanje. Da na vreme upozorim šta nam se sprema i šta hoće. Imaju resurse. Ništa nije problem. Šta košta? Sve će im biti plaćeno da odrade posao. Ono što u celoj ovoj priči je meni interesantno, a i nama, svima zajedno, ko je taj kome sada smeta Vučić izvana? A ko je taj koji bi da podrži tog Vučića? Ono što možemo da detektujemo. Ja sam u prošloj emisiji to pomenuo. Ajde ljudi da razdvojimo šta je srpski interes od interesa koji imaju stranci u ovoj zemlji. Ne interesuje američko rukovodstvo, ni bivše, ni sadašnje, ni neko buduće. Bilo kakva sreća i prosperitet Srba i Srbije. Njih interesuje njihov prosperitet i njihova sreća. A istorijski su kroz vekove pokazali da za realizaciju njihovih planova, njihove sreće, njihovog lepog i udobnog života kakav su oni zamislili, nemaju
nikakvih obzira prema drugome. Sahranit će i poravnati sve što im bude smetalo. Još uvek u ovoj zemlji ima znatan broj ljudi koji jednostavno te stvari ne razumeju. Spasit će nas Trump. Neće nas Trump spasiti ako se mi sami ne spasimo. Pa postanemo neki ravnopravan partner politički koji će moći da razgovara i komunicira sa tim Sjedinjenim Američkim Državama. Nekakvog Trumpa budućeg, možda on dođe na vlast. Daj Bože i da dođe. Ovo što mu je alternativa, možemo svi samo da se prekrstimo i da sačekamo pečurku iznad glave. Daj Bože, kažem, da dođe. Ali mi moramo biti ti koji će biti subjekt politike na međunarodnoj sceni. Prema snazi i obimu, naravno. Mi smo ti koji se moramo izboriti za suverenitet Srbije. Suverenitet je alfa i omega. Svega. Da bi uopšte živeo. Taj suverenitet može samo tvoja vojska da ti obezbedi tvoje službe bezbednosti. I za to se moramo izboriti. A da bi do toga došli, mi moramo promeniti sistem koji nam je imputiran s polja i koji ovde nikako korena da uvati, u nakazu se pretvorio. I to je red stvari. I imamo kompletne idiote. Ja ne znam više ne znam više reči, ne mogu da pronađem. Udružena opozicija Srbije. S oca i konopca, od zla oca i od gore majke skupljeno. Nemoralni ljudi bez trunke ljudskosti u sebi. Ništa ih ne interesuje osim sopstvene zadnjice. Sve će to u septembru da krene da nam jaše za vrat. Ono što treba da uradimo je da donesemo svi zajedno odluku u glavi da je to javno saopštimo. Da svi koji su se bavili politikom u Republici Srbiji do 7. jula 2020. godine moraju biti lustrirani. Ne smemo dozvoliti ni jedno i od tih faca da nam se više ikada pojavi u političkom životu. Pa kad se bude neka srpska vlast formirala, ako imam tamo na toj strani poneki normalan koji može da nam doprinese, onda ćemo mi da ga pozovemo da da taj doprinos. Svi koji su se bavili politikom, sve političke partije i organizacije koje su se pojavile do 7. jula 2020. godine, treba lustrirati i izabrati potpuno nove ljude koji će voditi Srbiju. Pokušajte da ovo podelite, da objasnite, da prenesete drugima u ličnoj komunikaciji i kontaktu. Pa koliko se kod koga primi. Jednostavno moramo se boriti. Sve će modalitete pronaći. Da nam ponovo sednu na vrat i da se neki novi Vučići pojave. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živeli.